Čime se bavite vi? Evo, ja sam ovde kustos sobe utisaka. Ovde pokazujem naše eksponate, kamermane, mikrofone, kamere, ekrane i ostalo. Jel deliš napolitanke, kafu, šta? Ovo su zazidane napolitanke, stoji ovde 2019. Znači, to oni miševi neće da jedu. Stvorili su se u stirodvor. U stirodvor? Ni ti? Ja mogu da ih jedem samo u kesi, ovako cele. Hvala vam. I da daš biške tu da pojede malo, a? Ali biške je dole sve što treba. Evo, gledam ovde živi kako izgleda. Jesi zadovoljan kako... Pa, kako ne, ja se osjećam ovde kao veliki brat. Sve posmatram šta se dešava. Kako se oni ponašaju, živi, pratnja, Popović. I tako, mislim, sve. I jako mi je lepo. U stvari, ovde kao da radim u policijskom centru. Nadgledaš ceo grad, da? Ceo grand. Ceo grand? Da. Svi? Da. Jest. Evo, slušam i šta pričaju i kako probaju mikrofone i tako. Tako da, eto, Munje, dragi moji, sad ove godine smo rešili da krećemo, stavit ćemo tapete, španski zid, i prvog let masu da sve izvučemo prvo. Znači leto dolaziš da radiš? Da, mi radimo ovde uveliko na leto. U stvari ti ideš u Grčku baš ti. Ti ideš da se grčiš. Ja idem da se grčim, što bi rekao moj prijatelj iz Vranja, i to je to. Iz Vranje? Vege pjevač, budemo da radim, izvini. Ajde, izvini. Ajde, idemo.